velike I teško rešive otpore društvene u transformisanju, na ovaj ili onaj način, mi smo zapravo, da tako kažemo, spasli taj kapacitet koji smo imali u jako maloj meri. Znači, mi danas možemo da kažemo da imamo jedan moderan, efikasan deo privrede koji odgovara zapravo razvijenijoj zemlji nego što je naš BDP po glavi stanovnika, kako to o tome razmišljamo, u njemu radi oko 300 do 400 hiljada ljudi. To su firme koje rade modernu logistiku, recimo, evo, Coca-Cola, koja može da distribuira I po celom Balkanu na najmoderniji način. Tu je Microsoftov istraživački centar. Oni su ušli I transformisali ili preuzeli ili stvorili neki deo te privrede još ranih 2000-ih godina. Imamo I, recimo, jednu malu, a vrlo uspešnu, da tako kažemo, tradicionalnu privredu. To su izgradnja mašina. Mi smo kao zemlja tradicionalno jaki u mašinogradnji I danas imate čitavu populaciju malih preduzeća, često, najčešće van Beograda, koje I tekako uspešno izvoze I u po 50 zemalja. Ponekad sa 50 zaposlenih. I raznih drugih preduzeća, najčešće, opet kažem, vezanih za taj sektor, naravno, prehrambena industrija, tu je dijapazon vrlo širok. U prehrambenoj industriji, u tom najmodernijem I najviše plaćenom delu, je relativno mali deo privrede. I, recimo, takođe, sad sve više u nekakvoj drvnoj industriji I kreativnim industrijama. Kreativne industrije su posebna priča. Svi znamo da nam je sada IT sektor u velikom usponu. On se sada vezuje, a svakako locira, za kreativnu I tu modernu industriju u Beogradu I u Novom Sadu, mnogo manje u Nišu. Ali sve ovo što sam ja opisala je 300 do 400 hiljada zaposlenih. Još 600 hiljada zaposlenih radi u državi, od toga oko 200 hiljada, 150 hiljada u javnim preduzećima, koja nekim delom imaju modernu I mogućnost visokokapitalne produktivne privrede, ali zapravo zapošljavaju ogroman višak ljudi čija je produktivnost nikakva, ako ne I negativna. Imamo nekih pola miliona ljudi koji rade, eto recimo u toj prehrambenoj industriji koja nije prva liga, a imamo oko milion I skoro 200 hiljada ljudi koji rade na onome što bi najradije morala da nazovem marginalnim ili vrlo niskoproduktivnim poslovima. Mi smo, znači, Srbiju transformisali, a usput izgubili I to prilično, ajte da se nadamo da to nije bespovratno, ali u ovom trenutku ponovno stvaranje kapaciteta tih milioni 100 hiljada ljudi da zapravo rade zaista nešto produktivno I nešto, ajte neka I nije produktivno ono što rade danas, ali da su na poslovima koji imaju budućnost u firmama koje, ako nastave da dobro rade, mogu da se transformišu, da dodaju neki tehnološki napredak I tako dalje. Ali nisu. U ovih milioni 100 smo mi prebrojali, da tako kažem, I one koji rade potpuno neformalno, male preduzetničke radnje I slično, zaposlene na selu, koji zapravo rade u malim gazdinstvima, čije su šanse za transformacijom I modernizacijom vrlo niske. Tu smo stavili I jedan rang stranih preduzeća koji takvi kakvi su, mogu efikasno rade I proizvode to što proizvode, ali ne mogu dalje da se transformišu. To su ti večiti motenje kablova o kojima pričamo, gde veliki broj zaposlenih radi poslove iz kojih ne može da preraste u nešto drugo. Znači, Srbija pred sobom ima ogroman zadatak da nekako proširi ovih 300 do 400 hiljada
zaposlenih iz moderne industrije mnogo, mnogo brže nego što se to dešavalo do sada. Visoko produktivne strane firme koje su došle u Srbiju uglavnom su u velikoj meri došle u prošlosti, u ranoj tranziciji. Sada postoji određeni napor da se ponovo i više privuku takve firme, ali ove iz prošlosti nisu ozbiljnije narasle u broju zaposlenih. I ovo što se radi napor da se privuku sada drugačije i da tako kažem tehnološki usmerena preduzeća, radi se bez plana, radi se bez tog društvenog dogovora o kojem je gospođa Licht govorila. Mi nemamo viziju u kom pravcu, gde i kako radimo na unapređivanju produktivnosti i stvaranju budućnosti za ljude u Srbiji. Što je još važnije, apsolutno se niko ne bavi tim malim i srednjim preduzećima koja posluju kao ostrva u svojim sredinama. To su ljudi, mi smo, takođe sam imala prilike da putujem po Srbiji, mi smo bili usmereni baš puno i na te i takve preduzetnike koji nemaju vremena ni za duge priče, niti žele da budu vidljivi državi jer ih je od te države strah. Oni šire svoja preduzeća onoliko koliko mogu, s obzirom na to koliko tu može da se nađe zaposlenih, a inače podižu svoju produktivnost, to se dešava vrlo brzo. I ako mi, na primer, mi smo radili, da tako kažem, misaonu vežbu u CVS-u, odnosno vrlo jedan detaljan model, ali smo rekli, hajde da vidimo može li, šta bi bilo potrebno da se Srbija podigne na 75% stopu zaposlenosti, koja je cilj Evropi sada za 2020. Mi smo to stavljali za 2030. I da raste 5% godišnje po BDP-u po glavi stanovnika, 5% godišnje ne po glavi stanovnika. I ono što bi bilo potrebno je da se barem udvostruči broj poslova, visokoproduktivnih poslova kao što ima ta moderna srž u Srbiji. A oni u prethodnoj deceniji su vrlo postepeno i sporo podizali broj zaposlenih. Zbog toga što prosto nema odgovarajućih profila tamo gde su. Znači, mi imamo i problem disperzije te privrede i problem koji je gospođa Licht jako pažljivo dobro identifikovala, da je potpuno jedna priča Beograd, Novi Sad i možda Niš. I moram da kažem, vrlo je zanimljiv Čačak, ali se ne obraća dovoljno pažnje, jer je taj Čačak upravo ova priča malih i srednjih preduzeća naših, koji vrlo uspešno posluju, a drugo je svi drugi. Mi moramo kao društvo da razmislimo kako tu svoju privredu da dalje razvijemo, ne zato što je samo naša, mada je i to vrlo bitno, već zato što je ona razasuta i jedina u stanju da zaista stigne do tih džepova nekakvih nezaposlenih i malih kapaciteta koji možda mogu da se pretvore u veći kapacitet. Mi moramo da razmislimo o tome kako da spajamo ovaj supermoderni, digitalni, industrija 4.0 kapaciteti svet iz Beograda i Novog Sada sa tom privredom izvan nje. A da bismo mogli tako da pomažemo svoju privredu, mi moramo da razmišljamo kako da skoncentrišemo napore, jer sredstva nisu beskonačna, da razvijamo više regionalnih centara. Za to su nam potrebne dve stvari koje u ovom društvu jako fale. Jedno je dovoljno poverenja. Sutra, kada bi ova vlast odlučila da investira u neka preduzeća, čak i kada bi to bilo potpuno opravdano, ovako kako se sada vodi politika i ceo naš diskurs, niko im ne bi verovao da se ne radi samo o partijskoj priči. I zbog toga je tako nešto skoro nemoguće za državu u ovom trenutku. Mi moramo da tražimo druge načine da pomognemo sopstvenu privredu, i to pre svega kroz samoorganizaciju i povezivanje. Drugi je problem isto tako sa regionalnim centrima ili sa reformom o kojoj je i ministar Šaščević sada govorio. Vi morate
ozbiljno da menjate strukturu onoga što se radi i gde se radi i ko to radi. Otpori na svakom mestu ka tome da se promeni, evo, počnimo, ja ću malo da budem provokativna, ministre, da li je u svim ovim reformama o kojima ste vi do sad govorili promenjeno pravilo da samo fizičari koji su zaposleni već kao nastavnici ili fizičari koji su završili fiziku mogu ikada da predaju fiziku u našim školama. Da sam, a čak ne mogu matematiku da predaju. A gde je to da vi dozvolite da se profili ljudi menjaju? Kako ćete da zatvarate mrežu i da otvarate negde nešto drugo? Mi ne menjamo svoju strukturu, već ponekada vidim 30, a ponekad 50 godina. A ta se struktura istanjuje. E, zbog toga ljudi odlaze. Oni ne mogu u svojoj sredini da ostvare svoje mogućnosti, a nezamislivo je da se presele negde na drugo mesto unutar Srbije, gde se recimo stvara aglomeracija nekog profila i neke aktivnosti koje bi mogle da ih zaposle. Znači, imamo vrlo dubok društveni problem i cilj mora pre svega da nam bude da stvorimo to poverenje, a za to je istina da postoji potreba i da se menja politika. Hvala. Hvala vam puno. Dejane, zbog čega je preduzetništvo tako slabo aktivno u Srbiji? Zbog čega se mi uporno oslanjamo na strana ulaganja? Zašto Srbi kupuju stanove umesto da ulažu u privredne aktivnosti? Zašto sve što se izgradi u Beogradu se proda u roku od 3 do 6 meseci? Koliko god da se gradi, a mnogo se gradi? Zašto mi nemamo berzu? Zašto nema equity capital da se kupe? Zašto je tako slaba privredna aktivnost Srba, građana Srbije unutar Srbije? Milane, ja sam u startu polaskan tvojim pitanjem ako ti pretpostavljaš da ja imam jednostavan i kratan odgovor na njih. Hvala ti lepo. Ja znam da ga ti imaš u jednoj rečenici, možeš da ga kažeš. Na ovom lepom uvodu, hvala lepo i drago mi je da možemo da razgovaramo na ovu zanimljivu temu šta su izazovi u narednom periodu od 2020. do 2030. pa možda i dalje za našu zemlju. I slažem se sa prethodnim govornicima koji su govorili o tome da mi i ne treba previše da se možda osvrćemo na neku prošlost i da ima puno nekakvog žala za nekim starim, dobrim vremenima i sličnim stvarima. Tačno jeste da Srbija ulazi u kategoriju, odnosno u jednu vrlo, da kažemo, jeli, malu grupu zemalja, 3-4 zemlje koje danas imaju manji BDP nego što su imale pre 30 godina. Nema mnogo takvih zemalja u svetu, mi smo jedna od njih, ali to ne znači da ne možemo to bitno da promenimo. Mi smo prošli kroz jedan period od 2000. do 2008. godine sa stopama privrednog rasta koje su bile, da kažemo, ohrabrujuće, jeli, u proseku nekih 4-5%, ali struktura tog rasta nije bila dobra. To znamo. Bilo je više toga baziranog na uvozu, više na potrošnji, manje na investicijama, manje na podsticanju domaće privrede i to se jasno moralo zaustaviti. Kriza je pomogla da to razumemo ranije nego kasnije, ali ni nakon toga trendovi nisu bili dobri. Imali smo recesiju 2009. kao većina zemalja. Neke zemlje su imale recesiju i 2010. Mi nismo, mi smo imali neki blagi rast. Ali smo imali ponovo recesiju 2012. i 2014. što mnoge zemlje nisu imale. I ono što nije bio dobar trend u tih nekoliko godina je što smo imali istovremeno dve pojave koje nisu dobre. Jedno je praktično privredna stagnacija, drugo je pad investicija. Jer ako želimo pojednostavljeno da govorimo o tome šta je to što čini jednu zemlju bogatom, to je ono staro pitanje koje je još Adam Smith postavio, otkud bogatstvo naroda? Pa bogatstvo naroda, bogatstvo države, počiva pre svega na jednom kompetentnom, vrednom radu ljudi u dobrom institucionalnom ambijentu sa alatima u koje je potrebno investirati. Dakle, za privredni rast, klasično ekonomski govoreći, potrebno je da imate ljude i potrebno je da imate investicije. Kakve su naše investicije? Investicije su ovo što Milan spominje, gde je problem sa tim našim investicijama. Investicije mogu da budu
grubo govoreći, trojaki. Jedno je ono što država investira i tada može da investira u različite namene sa različitim efektima. Ako investiramo u vojnu opremu i naoružanje, možemo pretpostavimo da to samo po sebi neće kreirati neki budući BDP. Možda je bitno i opravdano, ali s aspekta budućeg BDP-a neće imati multiplikativni efekt. Možemo da investiramo u infrastrukturu, što momentalno podiže BDP ako angažujemo domaću građevinsku industriju, ali kreira i uslove za budući rast BDP-a. Uvećava ono što smo mi ranije zvali društveno bogatstvo. Može da investira u privredu. Dakle, državne investicije su jedna bitna komponenta. I država Srbija, uprkos fiskalnim izazovima, ima sredstava u budžetu da poveća te investicije u narednom periodu. Druga komponenta su, naravno, da kažemo, jeli strane investicije, koje mogu doći u dve svoje forme, neki kažu da su slične, nisu slične. Jedna su strane direktne investicije, gde stranac dolazi i preuzima kontrolu nad domaćim pravnim licem, ili kupujući ga, ono što se zove brownfield, ili praveći novo, ono što se zove greenfield. I mi tu pravimo relativno dobre rezultate. Srpski rezultati po pitanju privlačenja stranih direktnih investicija uopšte nisu loši, posebno imajući u vidu parametre kao što su nivo BDP-a ili BDP-a per capita itd. Ali, nažalost, pravi zamajac privrednog razvoja leži u domaćim privatnim investicijama. Dakle, domaći privrednik mora da bude ohrabren da investira. Zašto domaći investitori imaju ovaj sindrom o kome je Kori govorila, da oni koji su uspešni najradije bi voleli da su nekako skriveni, da reflektor pažnje nekako ih mimoiđe, jer ne bi želeli da se taj njihov uspeh pomuti nekom na prvi pogled dobrom namerom, a u krajnjoj instanci ko zna čime drugim. Važno je da postoje, po mom mišljenju, tri stvari. Jedno je da privrednici veruju u fair play na tržištu, u sposobnost pravosudnog sistema da zaštiti svojinu i ugovor. Ovo su bazične stvari bez kojih nema razvoja tržišne privrede. Dovoljno da se podsjetimo, recimo, jednog podatka. Argentina je nakon Prvog svetskog rata imala otprilike 70% BDP-a Sjedinjenih Američkih Država. Razlike nastaju u tome da li postoje institucije ili ne postoje, ili su znatno slabije. Dakle, mora postojati mehanizam koji će vrlo jasno, na dugi rok, davati signal domaćim preduzetnicima da se isplati.